sa strane priče na domaću priču. Isto vezano za umetnost. Jeste. Vesna Furundžić je likovna umetnica koja se bavi slikarstvom i kaligrafijom. Takođe je i član Udruženja likovnih umetnika primenjene umetnosti i dizajnera Srbije. A dosta toga vezuje je za Inđiju koju vrlo često i oslikava. U društvu pomenute umetnice je naš kolega Aleksandar Krkobabić. Aleksandre, uputi nas u rad tvoje sagovornice. Tako je, Ivana, evo po treći put, dobro jutro iz Inđije, dobro jutro našim gledalcima jutarnjeg programa. Kao što si rekla, u narednim trenucima nakon poljoprivrede ćemo pričati malo o kulturi, o umetnosti, konkretno o likovnoj umetnosti, još tačnije o Vesni Furundžić, likovnoj umetnici koja nam stiže iz Beograda, koja se bavi kaligrafijom, oslikavanjem i koja je član udruženja likovnih umetnika i nju ponajviše povezuje sa Inđijom upravo oslikavanje, jer u njegovim mnogobrojnim radovima se upravo može naći Inđija, mnogi delovi Inđije. Inđija kao područje je dosta inspiriše za slikanje. Ona je naša sagovornica i evo ovde već vidimo, da kažemo, u pola posla može se reći. Ovde imamo ovaj deo barice prema gore, je li tako, Vesna? Tako. Prvo, dobrodošla u jutarnji program. Dobrodošla, želim da pozdravim sve gledalce jutarnjeg programa i da svima poželim lep dan i da uživaju u lepom vremenu i da budu srećni. Ajde sad na samom početku malo da se predstaviš našim gledalcima, da kažeš koju reč više o sebi. Ja sam napravio neki kratak uvod, ali od tebe očekujemo više, naravno. Ja sam Vesna Furundžić, samostalna umetnica iz Beograda, multimedijalna umetnica, pored slikarstva bavim se i grafikom, kaligrafijom, keramikom, dizajnom enterijera, zatim mnogim stvarima se bavim. Bavim se i pevanjem, ovako to mi je hobi. A inače, ovo slikarstvo je tipično za Japan i za Kinu. Znači, ja sam predstavnik japanskog i kineskog slikarstva, tradicionalnog i kaligrafije, odnosno umetnosti lepog pisanja, što se može videti na mojim slikama. To je kaligrafija, moj potpis na japanskom jeziku. Ime i prezime na japanskom ovde imamo, je li tako? Da. Ovo dole je na staro japanskom. Aha. Moje ime. Vidite ovaj deo ovde. Dobro, na pločici čitao japansko pismo. Znači, ja spajam daleki istok i Inđiju. Da, evo, ovde smo mi kraj vode, mi smo rekli gledalcima, ovo je inače inđijska barica, mnogi od nas vole da kažu naša inđijska ada, ali zaista jedno lepo jezerce i ono zaista inspiriše za oslikati, jel da? Jeste. Ja sam samo htela da kažem da je umetnost život i da bez umetnosti ne bi bilo života, ne bi bilo smisla. Jednostavno, ta kreativnost me ispunjava, inspiriše me priroda najviše, a ova priroda koju ovde vidim, ovi maslačci, ova trska, voda, jezerce, rečica, kućice, drveće. Prosto ruka sama ide kada... Ruka sama krene. Ovo su moje četke, ovo su tradicionalne kineske i japanske četke od bambusa i od prirodne dlake. Tako da, eto, to je... Koje boje koristite sad trenutno na ovoj? Ja koristim plavu i zelenu boju i crnu. Znači, to su neke boje koje ja koristim, koje su mi... leže mi u duši jednostavno. Boje prirode, boje neba. Znači, boje neba i boje trave, boje zelenila, boje drveća. Crno je tu samo kao neka osnova, znači kao neka skica koja služi kao neki okvir. Da, ovde imamo baš crnom bojom ovaj naš ovde, da kažem, vidikovac koji se vidi malo pored nas. Ovde smo na Inđijskoj barici, ali svakako dobra inspiracija za slikanje i Krčedin, Dunav. Jeste, ja sam odrasla kao dete u Krčedinu, u Slankamenačkim vinogradima. To se nalazi u planini, takozvano Janda. Tamo sam naučila razne stvari. Naučila sam da sadim cveće, da plevim, da kopam, da pravim vino zajedno sa tatom, da kalemim voće. Tako da sam od malih nogu ušla u te neke, da kažem, prirodne stvari koje su tipične za naše područje. Kada je u pitanju udruženja likovnih umetnika, od kada ste član? Član sam od 2005. godine, a samostalni umetnik od 2008.
Imao sam preko 20 samostalnih izložbi i preko 100 grupnih izložbi do sada. Trenutno je moja izložba grupna u toku u Kulturnom centru Božidar Adžija u Beogradu. Izlože 45 umetnika udruženja. Član sam i udruženja Kej iz Zemuna, slikarskog udruženja. Tako da je otvoreno do 6. aprila, pa ako ste u prilici da posetite tu izložbu, slobodno dođite u Beograd. Pa, Vesna, znamo da je bitan rad, rad i vežba kao i za sve, ali svakako da mnogi udeo imaju talenat. Mnogi imaju talenat, tako je. U pravu ste. Što se vas tiče, da kažemo, tu je talenat sigurno, ali sigurno i rad. Jeste, svakodnevni rad. Kaže se nula dies sine linea, ni jedan dan bez poteza. Znači, da li je to pisanje poezije, kojem se takođe bavim na stranim jezicima, pišem na srpskom, na persijskom, na holandskom, italijanskom, španskom, brazilskom, portugalskom i na francuskom jeziku. Tako da, eto, to bi bilo nešto onako od mene. Vesna, hvala ti najlepše. Nastavi sa slikanjem dalje. Eto, čuli ste, bila je to Vesna Furundžić, likovna umetnica iz Beograda, ovde u Inđiji. U toku je oslikavanje Barice, a kao što ste čuli, osim što voli da slika, ova umetnica voli i da zapeva. To bi bilo to što se tiče mog današnjeg javljanja ovoga jutra. Naravno, za dve nedelje mi se ponovo družimo.